I drugari, evo nas u novom videu, nalazimo se na imanju da se malo obiđe ovo što je procvetalo. Inače, ovo radim na zahtev drugara sa Instagrama i pozdrav za agrikulture Gračanica. Kaže, snimi ovaj video, evo ga video, a mislim da sam dobro upamtio da je on rekao. Tako da, znači, procvetala je rana kajsija, tu se tačno može i vidi delovi koji su kasne kajsije i delovi gde je rana kajsija. Šta kaže Ćale? Evo, za sada je to okej, ako možeš da privučeš, gledajte sada, kao što vidite, zelena je unutra bobica, znači, nije izmrzlo za sada ništa, evo je ovde. Da, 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 kao što vidi se, ja mislim da se vidi, oformljen plod, zelena, ako je brown, to znači da je izmrzlo. Za sada to lepo stoji, ali još je to u Božim rukama, koliko će to da traje. Inače, ovo je sorta New Jersey 19. koja se zove i koja se bere uzeleno. Kada je 30%, ima 30% zrelosti, ona se bukvalno totalno zelena bere, stavlja se u gajbe, ukriva se novinom, fajta se vodom i posle 3 dana žuta ko dukat. Sledeća sorta koja stiže posle ove je New Jersey 39. To je ova. Inače, ovu što vam je Ćale rekao, mi je inače po našem zovemo novinarka. Tako je. Ukrivamo je u novinu, bere se u zeleno i lopada. A evo i ova može da se vidi po ovim, evo vidiš Ćale. Da, da, pa evo, to su sad 3 reda, evo vidiš. Ne, ne, i ova vidiš. Da, da, a to je ta, evo će ovo... Evo vidite ljudi. Ovo drvo ti je više cvetala, to je ista sorta. Da, da, New Jersey 39. New Jersey 39, ono se... Ista priča i kod nje, malo pre što su vam pokazivali. Mada se to može vidi i po ovim manjima. Još je redalo za sve, evo vidiš. Za procene, ali se ovako preliminarno može pogledati ljudi. Evo, zeleno unutra. Tako je. Kao što vidite, to je za sad sve u redu, sad je sve tu Božja mambara, što se kaže. Da će da bude nečega ili neće, odnosno da će biti mrazeve ili neće. E pa drugari, sponzor ovog videa je dobro poznati armitechstore.de. U opisu vam je prvi link uz kod Paunić, imate 15% popusta na kupovinu lampi. Što za voće, što za šarafanje, što za mehanizaciju, što za avanture ili bilo šta. Prvi link čekirajte, imate svašta na njihovom sajtu da kupite, uglavnom proizvode lampe sa dometom od 250 do 750 metara, tako da nemoj da propustite. Tu nam je i dobro poznati Car Vertical, imate u opisu 20% popusta na proveru automobila po šasiji, a i dobro poznati ako hoćete inkognito po netu da surfujete, da skidate torrente, da gledate Netflix full otključan, tu je dobro poznati Surfshark VPN i uz kod IMT imate 83% popusta i 3 meseca free. Ajmo na video. E sada, dugo pitanje, to je bilo i na prošlim ovim videima, šta ti misliš? Može da se oprska nečima da se koliko toliko to zaštiti? Evo ovako, pa ti znaš jebiga šta... Pod jedan kažu mleko. Pod jedne kažu oni, kažemo mi, zato što smo rekli iz iskustva nekog. Na 300 litara vode trebate staviti 30 litara punomasnog mleka, 30 litara. I uoči mraza nekog... Na automizer 30 litara. Na automizer, da vome. 30 litara punoma, znači 2,8... 10%, 10%, jebiga na količinu vode. Znači ako je 300 litara, onda 3,2. 30 litara. 30, ali 3,2. Nego je naš automizer 330 litara. Ma ne razumeš me, ili megle ili čija sorta mleka da bude. Najbolje od krave direktno, jebiga koliko... Najmasnije, ono sirovo, razumeš. Da vome, jebiga. To je jedna varijanta mlekom. I to je najbolje. Imaju oni drugu varijantu koja se zove, preparat koja se zove Epin. Epin, ali to je prodavanje magle, da vam kažem. Ja se slažem, samo ime govori da je prodavanje magle. To je uzimanje para, skupa tečnost, mala tečnost koja je, ja mislim, 100 grama, a koja košta, ja mislim, oko 2000 dinara. I kao navodno, to je neka vrsta antifriza za biljke koje su u cvetu. Probao sam jedne godine, nema toga, ni m i sve to. E sad, postoji jedna treća stvar koju su ljudi radili, a to je takozvano orošavanje. To jeste, to treba imati sistem za navodnjavanje i orošavanje. Znači, u toku mraza se radi orošavanje svežom vodom i služi da ne može da zamrzne, kako se zove. To mora da ima sistem za navodnjavanje, prskalice, to je skupa investicija. E sada, postoji i četvrta stvar, kaže da su ljudi u redovima ložili vatru.
To sam ja nekad dok sam bio mlađi pokušavao, ali ja mislim da je to isto za tupljenje. Ti ćeš da zaštitiš te biljke oko te vatre, jebi ga, šta, ne možeš da ložiš na svaki 2 metra, jebi ga. Dobro, to jeste, ima i toga. I postoji ona peta stvar, ali mislim da ona treba svakako da bude prva, šta, kako je Bog rekao. Najbolja stvar, kako je Bog rekao, sve je u Božjem ambaru. Tako će da bude, tako je. Uglavnom, ljudi, eto, malo prikažem, eto, celu priču. Ovde smo zasadili nove, tu su nekada bile trešnje, tu su zasađene nove kajsije, ne trešnje. Ovde smo palili grane prošli put, te i video imate isto na kanalu. Ovo su trešnje ovde koje su još ostalo, ovih 5, 1, 2, 3, 4, 5 kratkih reda, koja se kako koja suši, vadi se i stavlja se samo isključivo kajsije, odnosno, vadimo se isključivo samo jednom sortu. U ovom delu videa ćemo da vam prikažemo kako se kalemi. Ovo je kalemljeno krajem avgusta prošle godine, početkom septembra, na dva okca. Gornje okce je kalemljeno krajem avgusta, donje okce polovinom septembra. I evo, kao što vidite, donje okce se primilo. Mi ćemo sada to da odvijemo. Odvićemo, ali nećemo još da zasečemo, zato što je još rano, i da namažemo voskom. Evo, kao što vidite, vidite da se primio pelcer. Vidite boju njegovu, znači da je 100% primljen. Tako da, i to je jedan od predloga za vas mlade, kako se kalemi. A prikazat ćemo u ovih dana isto, kalemit ćemo ove ostale, tako da ćete imati video na kanalu i o načinu kalemljenja. Postoje tri načina kalemljenja, ali o tom u sledećem videu. Ljudi, evo jedan mali delić da vam objasnimo kako se kalemi sada u proleće. Mi ćemo sada simuliramo ovo, kući smo, ali smo zaboravili tamo, ali ovako ćemo sutra kalemiti u njih. Uzeli smo jednu običnu granu od šljive da bi vam pokazali način ovog kalemljenja koji ide sutra, prek sutra, za noć sutra, znači sad u proleće. To je sa ovim kalemarskim makazama, kao što vidite. I šta se radi? Zareže se donji deo, ovaj koji je u zemlji, na ovaj način. Kao što vidite. Dobije klis. Sa kalema, koji je druga grančica, sada ne tražim drugu grančicu, se isto uzme kao ove grančica, i naravno sad ponovo da to ne radim, isto se ovo uradi i dolazi do toga da vršimo spajanje. Evo, vidite kako to lepo čučne, legne, samo tako, i normalno sad se to umota. Sad ćemo vam pokazati način motanja. Evo, to je kalemarska traka koja je tu. Ovo sve zamislite da je ovaj donji deo u zemlji. To je kalemarska traka koja se ide normalno, evo vidite, za nju zamotamo ovako. Zamislite da se ovo sve dešava u njivi. Ovaj sastav sastavimo i to jednostavno vežemo ovako. I to ostaje. Vidite sad, znači mi smo to nastavili. Drugo što morate da uradite je sledeće. Kad uradite ovo, samo malo, moram da pronađem u ovu moju doktorsku torbu, je kalemarski vosak. Neću sada da ga otvaram da dobija vazduha. Evo, vidite, to sam piše. Kalemarski vosak, ja se nadam da se vidi. Otvorite ovaj kalemarski vosak i na vrhu, evo, ja sam spremio jednu kašičicu od kafe iz kafića. Jebige, mi seljaci smo malo emancipicovani. Malo ovoga i morate ovde da zatvorite vazduh na ovo pređenom delu. Tokom celog ovo da se zatvori, koža ne, ali ovaj sveže sečeni deo da. I to je poenta priče. Zbog da bi brže zarasla. Naravno, i da ne bi imalo vazduha da bi se ovo dole moglo primiti. To je kompletna priča. E, to na kraju, to znači u zemlji izgleda ovako, ovo zamazano, i to je to. Znači, ničim drugim, samo jednom sortu. Znači, tu je ono poenta cele priče. Ćale, možemo još nešto da dodamo o mladim poljoprivrednicima ili ne znam kako? Evo, vidite sad ovo, okreni, jesi okrenuo? Da, samo kaži. Ova biljka treba u vrglavo u roku od 5 dana da se prska protiv monilije prvi put. Kad ovu biljku prvi put prskamo protiv monilije, odnosno ovu sortu, New Jersey 19 i New Jersey 39, tamo gdje smo bili. Rane, znači kaj se. Rane, znači ona će biti prskanja, znači maksimalno tamo za vikend, otprilike, sigurno, prvi put protiv monilije.
drugi put kad prskamo protiv Monile, posle 7 dana ovu, prvi put će biti prskana Roksana i Kečkemetska ruža, Novosadska šestica, četvorka i ostale druge sorte. Eto, to je to. Znači, dva puta ide protiv Monilija se prska, to je to. Plavo prskanje smo već odradili pre jedno 15 dana, koliko ima prilike, a sada ide sljedeće prskanje, dva prskanja protiv Monilije. Jel ima neki razmak između toga ili 7 dana razmak? 7 dana. A kako da se pogodi tačno vreme prvog prskanja? Po pravilu prvo prskanje treba da bude kada 100% procvetaju sve ovde. Znači kad se sve otvori, da kažem. Evo vidite ovde. Ovde se još nisu svi otvorili. Evo. Znači 100% kad se otvore svi pupunci, na ovoj bici tu negde ima više da se nisu otvorili. Kad se otvore 100%, to znači otprilike to će biti, ja kažem, idući petak ili subota sada, onda ide prvi put protiv Monilije. Eto, to je to. Drugi put ide u razmaku od 7 dana, kada ona već počinje da precvetaje, otprilike 7 do 10 dana. Čim se vidi da prva latica neka opadne dole, bude belo, znači počinje precvetavanje, tada ide drugi put protiv Monilije. I eto ljudi, to je u principu bilo to. Eto, mali kratki tutorial, za sada hvala Bogu sve stoji kako treba. Nadam se da će da se zadrži, eto kaže, mi verujemo, s verom u Boga, to vam je najbolja moguća opcija što se mene lično tiče, ne samo mene, nego i Ćaleta, Kijeve i svih nas, tako da eto, jedno što je jako bitno jeste lepo prošetati ovako malo kaj s jarom, pogotovo popodne kad dođeš s posta, dođeš malo se napuniš pozitivne energije pre ručka i posle toga laganica, ono što se kaže. Tako da eto, volim vas brat, uživajte, do sada su rezultati jako dobri, naravno, update-ovat ćemo vas šta god da bude, pogotovo kod tog prskanja za vikend, sada, to je sad sljedeći petak, ako se ne varam, ili subota, i to bi bilo to, naravno, ostavite like, like i komentar je jako važan za ovaj video, ne samo za ovaj, nego i za svaki naredni, subscribeujte se na kanal, i naravno, zapratite me na Instagramu, paunić.int, gdje uskoro radimo giveaway. Ćao, ljubim vas, brat.